Gospodine Toliću, svesno nisam želeo da ulazim u nekakve pripreme za ovaj razgovor zbog toga što pokušavam da u razgovoru sa vama, a procenio sam da ste vi adekvatan sagovornik, da nekako zaustavim ovo vreme. Do sad smo pričali o brojnim nekim svakodnevnim problemima, nastojanjima da vaše preduzeće nastavi da radi dobro. I onda u jednom trenutku čovek zaustavi vreme i vrati se nazad. I seti se da je pre 25 godina ovde u Pirotu odjeknula, eksplodirala demokratija i da je Pirot tih godina bio podvučen žutim. Vidim na vašem licu osmeh. Šta kaže taj osmeh? Sećanje, lepo vreme, divna vremena ili... Jedno divno vreme. Jedno divno vreme, nažalost, prošle 25 godina od onda, pa mi malo, neverovatno, mi malo izgledamo drugačije. Ali je to bilo divno vreme, vreme kada je bilo velikih ljudi sa ogromnom energijom i ti ljudi i ta energija je dovela do toga što se na kraju desilo, da se u Pirotu nenadano, ko grom iz vedra neba, promeni vlast, kada je cela Srbija bila pod Miloševićem i pod SPS-om. Pirot je ušao tih nekih 20-ak gradova koji su onda pobedili. Bilo je drugačije vreme. Da li treba porediti ovo i ono vreme, možda bi to najbolje odslikalo i dalo pravu sliku situacije sad i onda. Ali su onda stvarno ljudi verovali u nešto tako. Mi onda nismo imali ni jedan medij, vi ste bili u mediju, znate da nismo imali ništa, nismo imali niti novinu, niti radio. U to vreme se pričalo da glavni urednik ide po mišljenje u komitet. Da, upravo tako. Niti televiziju. A uspjeli smo eto da pobedimo. A sada je glavni spor oko toga da li imamo televiziju ili nemamo televiziju, pa da ne možemo da pobedimo jer nemamo televiziju. A kako smo mi onda pobedili? Onda smo prvi put primenili taj sistem od vrata do vrata, tako smo ga mi nazivali. Stvarno obišli svaku kuću. Negde smo dobili aplauze, negde smo se igrlili, neki ljudi su se priključivali nama odmah. Negde su nas vređali. A negde smo imali uvrede, ono, napolje i zatvori kapiju kad izađeš i tako dalje, nemoj više da si nikad došao. Strani plaćenici. I strani plaćenici, domaći izdanici i tako dalje. Dakle, ali kažem šta je bilo bitno, bilo je to, eto, ne mediji, nego smo obišli teren i ljudi su jednostavno želeli. Dakle, dok se ne desi nešto tako da ogroman broj ljudi želi promenu, do promene ne može doći bez obzira koliko ste vi genijalni, a mi smo onda bili najmanje genijalni, znači vrlo neiskusni. Tomislav Panajotović je nešto tu bio iskusni, on vuče to iskustvo iz vremena komunizma, ovde je to samo malo prefarbano bilo u žuto, ali smo mi ostali bili stvarno neiskusni. Toma Živković je nam takođe veliki borac i dobar čovek, i njegova Demokratska stranka Srbije, ja ispred SPO-a, i Gorta, jedan naš prijatelj, i Robert, i sva ta ekipa. To su bili potpuno neiskusni ljudi, i tako neiskusni, bez medija, uspeli smo da pobedimo, ali kažem iz razloga što je to već u narodu bilo zrelo, ljudi su to hteli. Da. I vi i ja znamo dobro Piroćance u duši. Veoma teško ih je pokrenuti. Veoma teško je Piroćancu promeniti emociju, shvatanje. On će morati da se prebroji nekoliko puta da bi uspjeli da mu promenite svest. Ja mislim da je to bio najteži zadatak. Međutim, sa druge strane, novi ljudi, mladi ljudi, imali ste argumente, nažalost, da pokrenete ljude. Imali ste i stubove koji su štitili, da ne nabrajam, velike fabrike i tako dalje. Pa jeste, sve je to tačno. Sve je to tačno. Oni su, evo, kažete, velike fabrike.
Oni su pored medija, pored sve vlasti koje su imali, dakle oni su onda imali direktorsku listu, onda je bilo, ja mislim, 50 odborničkih kandidata, da. Oni su od toga recimo imali 40 direktora velikih sa svom direktorskom moći. RTS, dopis nešto u pilotu. Da, ali su direktori onda bili mnogo moćni nego li mi sada, jadni ovi direktori, koje je zakon ograničio, koji imamo sve moguće kontrole, onda to nije, toga nije bilo. A mi kažemo onako neiskusni, ali smo opet uspeli da dođemo do te pobede, jer je to su želeli ljudi. Pokrenuli smo te naše Piroćance za koje kažete da će kao svaki normalan i razuman čovjek da preračuna, da vidi da li to treba, da li ne, da li je to dobro. Kaš koga je prevariti? I ljudi su onda procenili da ćemo mi biti dobri. Uopšte ne mi, nego sama ta promjena. Dakle, onda se radilo o promjeni sistema. Iz jednog sistema funkcionisanja, vrednosti i svega, trebalo je preći u nešto drugo. Ljudi su to prihvatili i prvu hrabrost i to junaštvo pokazali na glasanju. Dakle, mi smo pobedili na izborima tog datuma. Je li to bio današnji ili koji je datum, već bio, ne pamtim. I odbranili glasačke kutije. Onda, 96. godine, mi smo imali sve zapisnike i po tim zapisnicima videli da su nas oni u stvari pokrali. Kao da je pobeda čista. Da, kao što su pokrali i Niš, i Beograd, i svuda. A sada je priča da li možemo da pokrijemo glasačke kutije. Mislim, to se nije dovodilo u pitanje. A drugu hrabrost su ljudi pokazali kada su krenuli da brane svoj glas. Dakle, kada smo utvrdili da su nas pokrali, mi smo tu malo inicirali samo ulaskom u... To je bila druga eksplozija. Zgrada opštine i tim našim štrajkom glađu, koji je stvarno bio štrajk glađu. Ja sam smršao 5 kilograma za 3 dana, a onda sam toliko kilograma imao da sam od 68 pao na 63. I ljudi su to prihvatili jer su hteli. Dakle, mi smo samo bili onako nešto, neki pokretači nečega, jedne velike energije. I onda tu po drugi put pokazali i tu energiju i tu hrabrost, i to nisu pokazivali sat vremena, jedan dan, tako nedelju je. Dana, već nekih 88, koliko je na kraju bilo. To je tad bio način života. Tih dana, tako da. Je, po onoj cičoj zimi, po onoj poledici. One šetnje po... Špartali smo celi grad po mrklom mraku, dakle, onda je bio mrak, sad vi kažete gasarčići, kaže moja baba, e onda je bio mrkli mrak, prosto si nismo raspoznavali. I šta hoću da vam kažem, šta je meni važno i šta je ostalo iz tog perioda, pored sve te lepote, i evo, jednostavno vam se duša topi kad se setite tih lepih vremena, hoću da kažem da su ljudi to hteli. Dakle, bilo je zrelo u narodu, mi smo samo bili jedna, kažem, neiskusna i naivna ekipa ljudi koja je to samo pokrenula, dakle, i kanalisala na jednu stranu. E sad... Podstrek, ništa drugo, mi tu nismo bili osim tog podstreka. I posle se desio taj Gonzales i na kraju sve leglo, vratilo se na staro, pobedila je ta pravda, pobedili su ljudi. Ali je, kažem, prvo se pobedilo na izborima, a posle to samo... E sad, ono što je druga faza. Poznato je da... Dvojica sa dvojicom u Srbiji ne mogu, vi ste bili demokratska, bit će opasno ako nabrajam sve da nekoga ne zaboravi. Pa dobro, DSS, Demokratska građanski savez, da, i moj pokret obnove, to je bila ta grupa. Kada ste seli, ušli u skupštinske prostorije i seli i rekli, ljudi, šta ćemo sad, ko će šta, ko će kako... Nije to bilo tako i nije bilo ono. Dobro, ja ga figurativno kažem. Da smo slavili pobedu te večer. Dobro, da. Pošto se tu slavilo, bili su baloni vina, rakija, to je bilo opšte narodno veselje, muzika. Da. I onda smo tako malo lepo slavili, popili, i negde u noć je neko rekao, čeki, kaže, pobedimo, a šta sad? A šta sad? Bravo, eto. To pitanje se odmah u toku te noći postavilo. I...
I stvarno je bilo šta sad. Trebalo je smeniti mnoge iskusne ljude, trebalo je da dođe druga garnitura koja stvarno nije imala veze sa tim opštinskim poslovima. Neki od vas nisu ne ulazili u te kancelari. Tim čudima, s tim što je kažem, opet Tomislav Panajotović imao to iskustvo i on je mogao da bude gradonačelnik i gradonačelnik je u to vreme imao i neke druge funkcije, više bi onako kao što bi sam, dobro, predsednik države ne, ali da. Dakle, bila je protokolarna funkcija. Ali je bila dobra saradnja, dakle mi smo se lokalno nekako slagali, bez obzira što su Demokratska stranka i Srpski pokret obnove često se kinjili, prepucavali, tražili prevlast, mada je Srpski pokret obnove onda bio tri puta jači od Demokratske stranke. U to vreme, da. 800 i nešto hiljada glasova prema 250-300, pa Demokratska neka stigla do 500 i tako dalje. Ali je... I bili smo različiti, dakle. Kad smo krenuli štrajk glađu, mi smo išli u Niš, dole je došao Vuk, bio je Đinđić. I sad mi pitamo Vuče šta da radimo, ukrali su i nama izbore, već se spremao neki miting u Nišu, ja mislim da je to bilo 18. a mi 19. ulazimo da štrajkujemo glađu, tako je nekako bilo. I Vuk kaže šta ćete raditi, branit ćete svoju pobedu, svoje glasove, ulazite u skupštinu, branite, morate da branite. I normalno mi te večeri se vratimo i mi se rešimo, pristajemo, idemo da branimo, ulazimo i branimo. Tako je. Iz Demokratske su nam rekli da mi imamo malo kratak fitilj, da je to baš mera neka radikalna, da ne bi baš trebalo tako. I to su se razlikovali SPO i Demokratska stranka. Ja sam i onda dao izjavi sad, mislim da smo mi išli ka istom cilju, ali nekako drugačijim putem, mi smo hteli malo brže, jedno jače, a oni malo... I kako ste raspodelili? Ali se na kraju, kažem, sve to složilo, tu je bio i DSS koji... To je bio malo drugačiji. Bar ovde sa svojim odborom nije bio slab, Toma Živković je bio jedan vrlo onako razuman i hrabar čovek. I dogovorili smo, mi smo taj dogovor imali i pre izbora, dakle, ko ima najveći broj odbornika, da je predsednika opštine, drugi da je predsednik izvršnog odbora. Izvršni savet. Izvršnog saveta, ili izvršnog odbora. Izvršni savet, je li tako bilo? Da. I u izvršnom savetu smo podelili ko će koliko... Vi ste bili imati. Prvi predsednik da. Pirotske vlade. Da, tako i podelili smo ko će koliko imati članova i izvršni odbor ili savet, mislim da je onda već bio izvršni odbor, ali nema veze, je bio odličan, sklopljen od dobrih ljudi, raznih profesija, dakle, bio je tu i Srđan Mitić kao advokat koji je... Hajde, setite se tih ljudi. Koji je puno toga radio, oko izbora i oko tužbi, oko svega, bio je tu Momčilo Antić, kako god mišljenje ko kakvo imao Momčilo Antiću, ali Momčilo Antić je u to vreme bio jedan veliki borac, junak, kapirao je puno stvari, radio je dosta i posle kao direktor fonda. Tu je bio Boža Đukić, divni naš Boža koji se bavio tom kulturom, preuzeo taj sektor, on i njegova gitara, on se time i bavio. Bože, i dan danas aktivan iz Beograda, prati Pirot. Pristojan i kulturan čovjek, tu je bio Novica Zatanović, on onako mlad, poletan, građevinski inženjer koji nam je vodio taj deo. Bio je Toma Živković, bio Dušan Mitić, takođe u to vreme jedan borac, jedan odličan čovek koji je posle otišao po meni. Da se ne naljuti Dušan, posle otišao malo previše u krajnosti. Inače, to bio odličan izvršni odbor, valjda nikog nisam zaboravio. Šta je bilo najteže kad ste seli? I mi smo se tu tako, da kažem, ja bio najmlađi, a bio predsednik. Ali smo tu tako dopunjavali, znači ljudi su bili iz različitih branši, različite profesionalne neke strukture, različitih fakulteta, obrazovanja. I onda smo bili nekako hrabra grupa, tako smo se nekako i hrabrili svako iz svoje oblasti nešto, pa na kraju mi ukapiramo nešto.
I puno smo radili. Dakle, izvršni odbor se sastajao, ja mislim, dva puta u nedelju dana. Mi smo sedeli od... Znam da smo nekad završili u 7-9 uveče, a počeli smo nekad ujutru u 11. Bilo je tu puno tačaka, puno rasprave. Želja nam je bila da ne napravimo nikakvu grešku. Znate, mi smo nosili i neki teret i hipoteku od svih onih ljudi, od one mase koje 88 dana tražila da mi dođemo na vlast. I mi dođemo i uprskamo stvar. Tako je. Mislim, kako? Odgovornost velika. Na što bi to ličilo? I to je stvarno bila velika odgovornost, bila je potrebna velika odgovornost, ona je bila stvarno velika hipoteka i zbog toga smo svaku odluku nekako rašamnjivali do detalja da sve iz namere da ne napravimo grešku, da se ne izbrukamo pred ljudima jer mi treba da živimo, evo, i svi su ostali ovde da žive osim Bože koji je napustio Pirot. Tako da, ali je na kraju to uspjelo, ne znam, nekako se desilo da je to bila dobra, uspešna vlast i ja kažem, da nije bilo posle bombardovanja, mi bismo radili još puno toga. Da nije bilo bombardovanja, ne znam da li bi Đinđić pobedio, kao što kažu da je Slobu pobedio Đinđić, ne, Milošević je sam pobedio uz pomoć bombardovanja. Mi smo već onda imali tu lokaciju za deponiju, mi doneli već odluku da je to Muntina, Padina, kreću... Da, šta da su donete neke veoma značajne odluke? Da, kreću istraživački radovi, ja bio u institutu Černi Miroslav, kako već to govori, u Vojvode Stepe, Miroslav Černi, tako da već. Oni su već trebali da krenu s tim poslima. A bila je ideja za halu također. I o bazenu, i o Kaleu, i o, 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 o Keju, puno toga. Ali nam je bilo dogovor, taktika, ajde da kažem, onako sportski, da u prve dve godine radimo puno malih stvari, dakle, ljudi koji su nas podržavali, koji imaju neki problem, da prvo to njima razrešimo, da u zadnje dve godine radimo te neke veće kapitalne investicije. I kad je došlo vreme za te veće kapitalne investicije, dolazi bombardovanje, budžeti padaju, sve to nestaje. A početak je bio sa dugovanjem preuzetim od 2 miliona maraka, što su onda bile ogromne pare. Tako da, eto, imali smo bezbroj problema, ali mislim da nismo... Međutim, imali ste još nešto što je jako bilo bitno. U Republici je vlast bila drugačija. Da, tako je. Mi smo bili okruženi, ne samo u Republici. Ovde, težak teret. Ovde je okrug bio drugačiji. Tako je. Babušnica, Palanka, Dimitrovgrad, drugačiji. Cela državna vlast je bila drugačija, okruženi sa svih strana. I onda su svi nekako... verovali da ćemo mi izdržati nešto 3-4 meseca, neka meseci, pa ajde, ćao. Da, trajaće kratko. I možda sam ja i zato postao predsednik izvršnog odbora. Ne znam, moguće da je to nekome bilo u glavi. Kao šta da se ja sad nahvatam tog ozbiljnog posla, kad će ovako da nas mene, ajde, kide ovaj klinac. Moguće da je bilo i tako. U to vreme se takođe pričalo... Ali ono što je još važno nešto da ne zaboravimo. Znači, mi okruženi sa svih strana, sa SPS-om, sa tom drugom protivničkom stranom, pa... E, to me interesuje. U nekim trenucima čak i neprijateljskom doživljavali smo se i kao neprijatelji. Istrivali su nas iz prostora. To nije bilo dobro i sad vidim da u politici ne treba biti neprijatelj, ali eto, bilo je to takvo vreme. Ali pored svega toga, mi smo imali samo jednog jedinog odbornika viška. Pa nam je Olgica Žunić odmah u startu napustila većinu, nije bila ni na prvoj sednici. I održali smo se 4 pune godine do kraja mandata. I to sad, evo, to takođe pokazuje koliko je to bila energija, snaga tih ljudi, da ni jednog nisu mogli da nam vrbuju, da prevedu, da kupe. Ali ja sam pokušao. Čak smo mi pridobili neke njihove ljude, pa preveli na našu stranu. Politička borba. Teško je to održati, stvarno trebate biti veliki borac, veliki junak da ostanete pri tome. Vi ste bili, tako su vas karakterisali, teški na bar. U smislu, racionalni. Bilo je veoma teško, sećam se, bili smo novinari kod Bobana, teško daje pare, to je taj deo novac. Međutim, trebalo je obezbediti i sredstva iz
vlade, iz ministarstava, to je bilo na mišić. Da, ne bi ja verovatno bio težak, nisam ja valjda baš takav čovjek, ali nije imalo. Da je imalo para, verovatno bi ja onako se razbacivo, bio dobar prema svima, bravo Bobane, jao Boban dao pare. Nije imalo, kažem vam, mi smo startovali sa 2 miliona maraka duga i onda smo morali, a usput smo obećali ljudima da ćemo nešto i uraditi. Tako je. Mi sa minus 2 miliona krećemo, treba nešto i da uradimo i onda je moralo da se stvarno ponaša racionalno, da se štedi. I uradili smo, dosta ulica smo asfaltirali, uradilo se to, nije da nije. A svake naredne godine onda je bio porez na promet. Dakle, nije bio PDV, bio je porez na promet. I svake naredne godine porez na promet kao prihod lokalne samouprave. Da, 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 da. Na promet je bio prihod lokalne samouprave. Svake naredne godine to se smanjivalo. Ja mislim da smo mi imali 36-7% u startu, da bi posle pali na 34-3-2, mislim da smo kraj dočekali. Kako se s transferom prolazi? Transfer onda nije bilo, nego su išli to, kažem, taj porez. A to je bilo to. I na kraju smo dobili, dakle, ta zadnja godina, zadnje dve, znači 99-2000, sa bombardovanjem, su nam uzeli sve pare za puteve, kako je to bilo. Onda je fond bio poseban, fond za gradsko građevinsko zemljište, on imao poseban račun, znači nisu to bile pare budžeta, pa iz budžeta daješ fondu koliko hoćeš, već su to bile njihove pare, direktno se slivale tamo i dešavalo se da fond, da momčilo bude pun para, da ja nemam jedan jedini dinar u budžetu, nismo mogli da ih prebacujemo, da ih prepakujemo, a na kraju su uzeli te pare, kad je prošlo ono bombardovanje, za obnovu, onu ubrzanu od ovoga Mrkonjić obnova, jel tako, Mrkonjić gradnja, su nam te pare uzeli, sve su to povukli i mi smo ostali bez ničega. Ali je dobro, 2000-te je pobedio Dosi, to se znalo da ste stavili ovaj šta je ovo daljinski i on bi pobedio, samo ga nazovete Zoran. Opet je bila takva atmosfera u narodu i nema pobede bez narodne volje kad narod želi. Ali ja ipak mislim da mi nismo bili tako loši, pa su i zbog toga nešto ovde glasali. Verovatno bi Dos pobedio i da smo mi bili loši, ali ipak nekako želim da verujem da mi nismo bili tako loši. Bar ja znam da sam obišao skoro sva sela, nisam možda otišao 2-3 sela. Svaki vikend smo mi bili negde, bili su tu ove mesne zajednice, izbori. Ja kao predsednik izvršnog odbora sam svuda išao, zapisivali smo gde šta treba, pravili ogromne spiskove, te neke narodne želje i volje. I pa smo se skupili, ne znam, ja imam taj utisak da su ljudi bili zadovoljni sa onim što smo mi radili, jer su i oni shvatili da nas neko uspod koči, radna sednica, ruke i noge. Bilo tu rata, borbe, mišljenja, na sednicama skupštine. Da, mi smo na svakoj sednici na predlog Mileta, čuvenog našeg Štraplje, smenjivali Slobodana Miloševića. Na konstataciju predsednika Skupštine pana Jotovića da to mi ne možemo, da to nemamo pravo, mi to da radimo. Legalisti. Odgovor je bio, mi to nemamo pravo, ali mi da si ga smenimo, da se zna da ga mi smenjujemo. A to što ne može da se posle ta odluka primeni, to nema veze. Mi da si smenimo Slobu, posle ovo. Tako da je bilo tu, ja sam, meni je ostalo u pamćenju bombardovanje, normalno, valjda je svima ostalo negde urezano i to je normalno da nam stoji negde, makar u podsvesti, ali sjećam se kad smo onda, kad je država napravila, onda se štab napravio po nekakvim funkcijama. Ja sam kao funkcioner, kao predsednik izvršnog odbora morao da budem u tom štabu, bio je Čika Đoka, Đorđe Mitić Kaba, on je bio komandant okružnog štaba, ja sam bio komandant opštinskog štaba i bilo je tu još dosta ljudi. Ali sam ja jedini bio iz ove naše garniture, dakle onda je raspuštena skupština,
Tomislav Panajotović je raspušten u tom ratnom stanju, ostao je izvršni odbor koji je bio skoro celi mobilisan, pa sam ostao valjda samo ja i ne znam, možda još ne jedan član. I sećam se kako smo mi dole sarađivali. Da, kako smo bili, sećam kažemo, se, nekim ona mobilizacija, da. Da, u nekim trenucima te političke borbe smo postajali i neprijatelji, baš je bilo oštro, a dole smo stvarno odlično sarađivali i dakle može, ali je bilo šta, ne znam, bilo je potrebno da dođe neka druga sila, da nas nešto natera, da mi ko normalni ljudi sednemo i da razgovaramo bez obzira što si ti SPS, a ja SPO. I donosili smo odlične odluke i mislim da je Pirot bombardovanje prošlo sa najmanje štete, nismo imali ni žrtava, nije se nešto porušilo, ali smo imali sve, i hranu, i gorivo, delili smo onda one bonove, prvi to uveli, tako. Iako smo bili protivnici, iako smo na skupštinama imali žestoke rasprave i bilo je stvarno žestokih rasprava, da. Ali eto, kad je trebalo, stvarno smo sarađivali, da. I to je dobro. Ima mnogo pitanja, ima mnogo tema, mogli bi da razgovaramo ko zna koliko vremena. Za kraj, ono što je tada bilo bitno, a to je da ste imali podršku neku spolja. Sećam se, Energija za demokratiju, da. Ne znam šta je sve to. To vam je značilo ne samo materijalno, već je značilo kao neka podrška u smislu, evo ga, Pirot je tu među gradovima, Evropa misli. Prvo, bez te Energije za demokratiju mi ne bi imali grijanje. Dakle, te dve zime bi nam bile, odnosno ne bi one bile, nego bi mi morali da odemo sa vlasti, neko bi nas menio, tako je, mi da. Se izbrukali, mislim, mi vas birali, a ne da. Grijanje. Tako da je ta pomoć bila dobra. Pa su je zaustavljali, sećam se, bilo je sve. I to jeste malo tužno, toga imamo i sad. Znači, i ovo vreme, bar u tom pogledu slično, kad vi nemate nekog svog, da vas važ, znači vaš predsednik, premijer, vaš ministar, da vas podrži, da, nego dođete dotle da vam je više vaš neki stranac, strani neki ambasador, da vam on pomogne i da vi njega doživljavate da je on vama bliži i draži nego li vaš ovde ministar. Pa jesmo i tako doživljavali, tačno je. Pa tako je bilo, jer... Ali to su neke tužne stvari i to više ne treba da se ponovi nikad, ali je bilo tako i ja se sećam, mi smo gospodina Johansen, el beše Johansen, tako, norveški ambasador, koji je puno toga dao Pirotu, na kraju smo ga imenovali, proglasili, kako se to sad već kaže, da. Počasno građanina Pirot, jedan divan čovek. I onako je dolazio svojim automobilom, a sa strane na vratima ogromna kruna, norveška kraljevina, kruna, da. Ja gledam, kažem, kako je ovo lepo, a mi monarhisti. Tako je, to je davalo. Evo, lepo, da, evo. Da. Ježim se i lepo, prijatno osjećanje, a mi smo... I oni su se time ponosili, dan danas se ponose, mi smo svoje kraljeve ubijali, pravili svašta. Od naše monarhije napravili sprdnju i sad se s tim sprdama, ali nema veze, dakle. Ali bilo je dosta, dolazio i američki ambasador Miles onda beše i... Puno ljudi koji su nam davali podršku u toj borbi za demokratiju i za promene. I onda je to moralo da se promeni, mi smo ostali jedini onako komunistički bastion ovde i da sad ne ponavljamo te floskule, a Berlinski zid pao onda, svi se promenili, a mi. I to je moralo da se desi. I dobro da se desilo, i da se desilo ranije, bilo bi još bolje, sad ovako malo nešto kasnimo. A što je dos posle to malo upropastio, to je druga priča. Da, sve to li ću, ja ću svesno da tu završim, neću da vas stavljam u situaciju da sada iz ove perspektive ocenjujem da, ono. Da, samo hoću još nešto da kažem. Da, okej, okay. Ili da iz one perspektive ocenjujem ovo, neću da vas stavljam u neprijatnu situaciju, jer vi ste danas direktor, imate svoje stavove. Vi ste stalno govorili da ste, kako beše, u
u koaliciji sa zdravim razumom, tako je. Tako. Da. Evo to, da, to je knjiga Tome Panajotovića, gde je on to malo više okrenuo u žuto, nije baš demokratska bila toliko. Dobro, ajde sad, oni Zvezda Partizan. Ne, ali hoću da kažem još nešto, tu je Đinđić kad je bio, kad je posjećivo i tako dalje, posjećivali su Pirot onda i Vu. Tu je ona izjava Zoranova, ljudi su je tumačili loše. U ono vreme vi niste znali gde pre, prvo da obezbedite život. Projekat, to su bile neke stvari koje je tek trebalo raditi. I ja znam sigurno šta je bilo. Đinđić je pitao koliko projekata, vi ste rekli 3 i on je to onda rekao tako. A da, kako ste rasli, kako ste razvijali, sad kad bi došao neki sličan njemu, vi bi bili svemir s obzirom na projekt. Zoran je to rekao, prokret avlija zbog projekata. Da, ali to je bilo 2002. 2003. Dobro, ali hoću da... To je, da. Ali... Nije u to vreme pre pobede, znači pričamo o 96. Tako je, to je tema. Nije dolazio samo Đinđić, dolazio i Vuk Grašković, dolazio i Koštunica, dolazili su mnogi lideri i posjećivali nas yes. ovde u Čikatominoj, aj tako da, da. Kolibi, odnosno da. Knjizi. E, ja sam zato sad došao kod vas, da ne bude... Na žutu stranu, ali nema veze. Nije onda pobedila ni demokratska, ni SPO, ni DSS. Tako, narod je pobedio. Pobedili su građani, ljudi koji su... Prvo dali glas, podržali celu priču, posle to zdušno branili 88 dana, pobedili su oni, a mi smo tu bili samo, eto, neko je morao da bude ispred njih i ne znam, da nešto eto, posle vidite, bude. A meni mnogi kažu, ti si imao sreće, onda tebi se pade i evo, to još uvek traje. Pa mogući da je tako, ali... S nekom drugom prilikom ćemo o tome razgovarati. Ali je svakako prošlo 25 godina da se živi i zdravi i posle kažete zašto vas glava boli. 32 minuta i 2 sekunde razgovaramo. Kad smo počeli... Marića to traje po sat i po dva. Dobro, to sa nekim drugim. Ovo je posebna tema, tema koju smo na ovakav način želeli da danas objavimo. Ne znam da li će neko drugi da... Ne znam da li će gradska uprava makar da pomene da je pre 25 godina u Pirotu osvojena demokratija, ali to je njihovo. I pitali ste me o čemu ćemo da razgovaramo. Ja sam vam rekao da neću ništa da vam kažem, a evo 33 minuta smo razgovarali. Hoću samo na kraju ja vam nešto da... pružam ruku pa izvolite kraj. Na kraju samo da sve one koji su... preživjeli ovaj zub vremena, ili tako, bravo. Ovih 25 koji su još tu među nama, da ih pozdravim, da im poželim dobro zdravlje, da im kažem da su onda stvarno bili junaci i veliki borci i da smo ipak onda učinili veliku stvar. Šta se posle 25 godina dešavalo, to ćemo tako pustiti, ali ih svakako pozdravljam i prijatelje iz Veća i stranke i sve one koji su zviždali i bili na ulicama našega Pirota, eto, bar da se setimo tog lepog vremena. Hvala i na svemu. Mnogo vam hvala.